meseca je proteklo u znaku tuče u Skupštini, uličnih demonstracija i kontinuiranog nasilja prema građanima koji protestuju. Kad vi ne dozvoljavate razgovor o nečemu što je jedina tema koju ljudi misle, vi taj sukob gurate na ulicu i na neki način ne možete se iznenaditi što neko neće da trpi da se to gura pod tepih. Dakle, ta prilika je propuštena. Teško je sada vidjeti kako se to dalje može kanalisati. Ja ne mislim da je to nemoguće, ali mislim da ovakvim pristupom mi ne vidimo iskrenu želju da se prizna ikakva odgovornost. Mi smo spremni da se borimo za slobodu i za ovu državu i ja tvrdim da je ovo borba između korumpiranih političara na vlasti koji vole novac i naroda koji voli svoju zemlju. Pobedit će oni čija je ljubav veća. Ja verujem da ćemo pobediti mi, građani koji brane ustavni poredak ove zemlje, a kako će se to završiti, o tome neka razmišljaju ovi na vlasti. Zaista treba učiniti sve da ne dođe do građanskih sukoba u ovoj zemlji. Mislim da niko normalan ne može da ih priziva, izaziva, ali u situaciji u kojoj imate te kontinuirane napade, siguran sam i s druge strane ljudi neće ostati prosto budistički mirni. To je ono što svak normalan ko je odgovoran za situaciju zemlje, a to je uvek politička vlast, bi morala da vodi računa. 2 dana posle prekinute sednice, vladajuća koalicija bez prisustva opozicije i rasprave usvojila budžet i više od 50 zakona i izmena zakona. Predsednica parlamenta potom se obratila medijima i uz više desetina pripadnika obezbeđenja prokomentarisala najavu opozicije da će podneti krivičnu prijavu protiv nje. I kao predsednica Narodne skupštine i kao ponosni član Srpske napredne stranke od odgovornosti baš nikada nisam bežala, a od suda naroda ponajmanje. Tako da se uvek radujem da pričamo na temu odgovornosti, samo ne znam kako njih tačno nije sramota da pomenu reč odgovornost, a ne kao temu o kojoj treba da se priča. Ali ja uvek spremam. Isto veče građane koji protestuju protiv rušenja Starog mosta fizički je napala veća grupa pristalica vlasti. Policije na samom početku sukoba nije bilo. Video sam kako je došlo do svađa, do nekog koškanja, nisu to baš stvarne tuče, do nekog koškanja, da ne preterujem i da ne volim da dodajemo te 3 na karte uvijek, do nekog koškanja. Oni kažu, počeli da viču, pa gde je policija? Ček. Polako ljudi. Ajde umijte se hladnom vodom, razmislite šta pričate i razmislite šta je to što hoćete. Dakle, vi podnesete zahtev policiji, policija vam ne odobri taj skup, što znači smatrate taj skup zabranjenim. Jer ne može policija da vam odobri nešto što je protivzakonito, da vi sprečavate nekoga da se slobodno kreće po svojoj zemlji. A onda tražite policiju da vam pomaže kada se suočite sa bilo kakvim problemom. Na tom istom mestu dok vi kršite zakon. Nešto tu s vama nije u redu. Protestnom šetnjom i farbanjem centralnog gradskog trga u crveno u Novom Sadu je obeleženo mesec dana u tragediji na železničkoj stanici. 2 dana pre toga, u petak u 11:52, tišinom u trajanju od 15 minuta, građani su odali poštu poginulima. Stajalo se pred sudovima, fakultetima, na raskrsnicama, ali se iz Skupštine to posmatralo u negativnom kontekstu. U čitavoj ovoj akciji, na čitavoj teritoriji centralne Srbije, učestvovalo je 4490 ljudi. Manje od 5000 ljudi pravi ovaj haos i maltretira preko 6 miliona građana Republike Srbije. U javnosti je dospeo audio snimak na kojem se čuje kako potpredsednik Vojvođanske skupštine Damir Zobenica naređuje naprednjacima da vređaju opoziciju i provociraju incidente tokom blokada.
U snažnoj eksploziji u selu Varage kod Zubinog potoka oštećen je kanal Ibar-Lepenac. Priština je za napad optužila Srbiju, što je zvanični Beograd demantovao. Ima puno municije, oružja, uniforma koji su zaplenili naša policija i dobijem ja informaciju da i u ovom trenutku dok smo ovde zaplenili su još više. Još jedna, i to u severnom delu Mitrovice. Ima mnogo municije i oružja na severnom delu Kosova. Zašto je to tako? Jedino objašnjenje koje imam jeste da neko se pripremao za aneksiju severnog dela Kosova. Hteo je da se tamo zapali rat širokih i dubokih razmera i da na taj način okupiraju sever. Oni su u prvom talasu odmah optužili Beograd i Srbiju. Vodite računa, Beograd i Srbiju da stoje iz ovoga. Nisu čak rekli to su Srbiju radili, već Beograd i Srbija. Beograd i Srbija pojma nisu imali, niti bi nam palo na pamet, a pokazat ću vam i dokazat ću vam i zašto sve. I niko ne mora da brine, ne postoji ni jedna stvar, jer ne možete da pokažete i dokažete ni na koji način nešto što ne postoji. Tako da ljudi mogu da budu potpuno mirni. Svakako nisam sebe zamišljala da ću u svojim 50. godinama da se rvem sa policijom u Novom Sadu na stepeništu, da ću da cvokoćem na zimi na višečasovnim protestima na mostu ili na trgovima, ali jednostavno izgleda da nema druge. Da moramo iz sebe dati sve što imamo i da moramo da odbranimo zdrav razum i pravo na normalan život.